Voditelj Milan Milošević pročitao je narodno pitanje koje je bilo za Dalilu Trakujević. Zašto ne tražiš od drveta mudrosti vizir? Glasilo je pitanje za nju. Divno, ne znam što da kažem, ne komentar za to, rekla je kratko. Ružno je, ja sam toga svestan, ja bih voleo sve loše što sam napravio da vidim na ekranu. Tako će mi doći do mozga. Ja znam sebe i poznajem sebe. Ja samo sebe mogu da poboljšam i pokvarim. Impulsivan sam, temperamentan. Neko budi, ali zamisli da nekome govorim 5 mjeseci. Nemoj to. Ovo su krupne stvari, a ja to zameram. Ja ne zameram što ona nije kuvala za 5 mjeseci. Pravim problem oko onoga što je dovelo da ima epitet monstruma. Ja to zameram, a ona potencira. Ja sam dečku napravio indirektno loše, ali sam, rekao je car.